Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak primjenom Vietovih formula. Imamo rešenje x1, x2, kvadratne načine minus x na kvadrat plus 2x minus p na kvadrat. Potrebno je da nađemo koliko je x1 na kvadrat plus x2 pa na kvadrat. Dakle, mi ovdje imamo kvadratnu načinu minus x na kvadrat plus 2x minus p na kvadrat da je jednako nuli. Radi olakšanja tu celu jednačinu možemo da pomnožimo sa minus 1 da bismo jednostavno smanjili broj ovih negativnih koeficijenata. Dakle, izmenjamo znakove, to će biti x na kvadrat minus 2x plus p na kvadrat da je jednako nuli. I sada primenjujemo Vietove formule. Mi znamo da je x1 plus x2 jednako po formuli minus b kroz a. Koliko je nama ovdje a, koliko je b, koliko je c. A je koeficijent uz x na kvadrat, znači a će biti jednako 1. B je koeficijent uz x, to će biti minus 2. I c je ovaj slobodan član, znači to će biti p na kvadrat. Znači x1 plus x2 će biti jednako minus b je minus 2 kroz a, a je 1, pa će ovaj minus i minus da daju plus, znači to će biti jednako 2 kroz 1, odnosno 2, znači po prvoj Vietovoj formuli x1 plus x2 je jednako 2, po drugoj formuli imamo x1 puta x2 da je jednako c kroz a, odnosno x1 puta x2 je jednako c nam je p na kvadrat, a a nam je 1, znači to je p na kvadrat kroz 1, ili jednostavno možemo da napišemo da je to jednako p na kvadrat. U zadatku je potrebno da dobijemo čemu je jednako x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat, ali mi za početak možemo, ako primenjujemo formulu za kvadrat binoma, da nađemo čemu je jednako x1 plus x2 pa sve to na kvadrat. To je po formuli za kvadrat binoma jednako prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Iz toga mi možemo dobijemo ovo, znači ovo plus ovo će biti jednako kada ovo ovdje prebacimo sa leve strane. Znači sa leve strane ćemo imati x1 plus x2 pa sve to na kvadrat, minus 2x1, x2, da je jednako x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat. Sad, ajmo prvo napišemo ovo x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat da je jednako. Ovo sad možemo sa lakoćom da rešimo jer imamo da je x1 plus x2 jednako 2, znači to će biti 2 na kvadrat. Ovo minus 2 prepišemo, a x1, x2 će nam biti p na kvadrat, znači to će biti p na kvadrat. Odnosno to je dalje jednako, 2 na kvadrat je 4 i minus 2p na kvadrat prepišemo i tome nam je jednako ovo x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat. Ovdje zaokružujemo tačno rešenje pod c. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.